I ćao svima ljudi, ovdje je Dark Gamer 123, meni je prvo bilo Serbian Gamer 007. Danas ću snimati Skywars na Sarmacraftu. I evo krećemo, snimat ću dve partije. Ova mapa je dobra, inače ako dobimo Ender Pearl, odmah ćemo da se teleportujemo u Sardinu. I ljudi, sutra uveče ću možda izbaciti klip, a možda i ne, pošto imam obavezu oko škole i tako to. Evo to su to. Što ovdje imamo? To može. Tako. To ljudi, kako smo ga killovali, imali smo malo srca, ja. Ovo je neki noob bio, majke mi. Mora popio napitak. Ljudi, sad, što je, možda se teleportujemo u Sardinu. To ljudi! To ljudi. Još ovaj glupanje ostao. To ljudi, pobedili smo. Hajde da odigramo još jednom da pobedimo možda. I evo. Ne, isto mapo. Možda opet pobedimo. Vidjet ćemo. Ajde počni, fali još jedan igrač. Fali nam još jedan igrač. Tu ćemo se tu. A ne, nemam luka. Sam to stavimo kroz Google. A možemo da čentujemo. Što ne kaže. Mokulajte se vi. Ja ću sebe da bezbedim. Ajde priđe. Ljudi, sad će mu trebati malo više vremena. Samo, ne. Ovo ćemo ovdje i da stavimo. Da. Ne, nismo se. Dobro. Dobro. Ljudi, ako začaramo ovo, brate, to će bude ekstra. Ljudi, jaki smo sad mnogo.
Šta možemo za... Ljudi, ovog puta smo izgubili i to će biti kraj za ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao!